Verujem, gospodine Stjanoviću, da je već počeo da radi adrenalin. Oni koji su dobro upućeni odlično znaju šta znači pripremati jedan celovečerni koncert. Mnogo toga ima, sve vaše ekipe nastupaju. Pa evo jednostavno da kažemo, za ljubitelje folklora, dobre pesme i igre, šta nas to sutra uveče sve očekuje? Naravno da radi adrenalin. Naš prolećni koncert je jedan od dva ove velika koncerta koje mi tokom godine održavamo. Kada to kažem, mislim na folklorni ansambl Doma kulture. I naravno da radi adrenalin i naravno da su svi spremni i željno iščekuju sutrašnji dan. Nastupit će sve naše grupe, od najmanjih do najstarijih. Nastupit će u jednom mešovitom, koloritnom programu koji bi trebao da prikaže deo naše kulturne baštine. Najmlađi će odigrati igre iz Srbije, najstariji takođe igre iz Šumadije, odnosno iz centralne Srbije. Naš izvođački prvi ansambl će odigrati naše domaće igre iz Gornjeg Visoka. To je praktično obnovljena koreografija koja se nije igrala 10 godina i sada u jednom novom ruhu i jednom novom svetlu izlazi na scenu. Naš podmlađeni orkestar takođe će nastupiti sa svojom novom numerom i naravno premijerno ćemo izvesti sa drugim folklornim ansamblom igre iz Leskovca koje do sada još uvek nisu viđene. Da li možemo da kažemo, i verujem da to nije slučajno, kako ste naslovili naslov sutrašnjeg koncerta? Naravno, ime sutrašnjeg koncerta je Niz planin ide, a inače to je šlagvort pesme Niz planin ide mlado ovčarče, to je pesma iz naše krajeva, sa naše stare planine, i upravo je uvodna tema koreografije, igre i pesme Gornjeg Visoka. Vi ste najavili, dakle, da ćemo tu videti podmlađeni ansambl, da ćemo i orkestar takođe koji će se predstaviti novom numerom. Da li možemo i čime to zapravo možemo da na neki način još malo zagolicamo znatiželju naše publike? Čime će ovaj proletni koncert biti na neki način drugačiji od drugih? Naravno, mi za našu publiku smo spremili dva iznenađenja posebna u okviru ovih koreografija i ovih numera koje spremamo. Osim toga što sam najavio premijerno izvođenje koreografije igre iz Leskovca, mi ćemo takođe iznenaditi naše gledaoce jednom obrednom igrom iz vremena kada su se u našem kraju poštovale neke tradicije kojih sada više nema. Tako da ćemo na neki način da podsjetimo i da pokažemo ljudima, onima koji ne znaju, šta se to dešavalo o mesnim pokladama u našem kraju. Da ne zaboravimo i pevačke grupe? Naravno, pevačka grupa našeg hora Doma kulture nastupa večeras takođe sa izvornim pesmama Pirotskog kraja. U prvom bloku iz centralne Srbije, u drugom bloku izvorne pesme našeg kraja, i to je veoma, veoma važno. Zašto? Pa zato što one pevaju, te žene, devojke, pevaju a kapela, to jest bez muzike. Takođe još mogu da vam kažem, sutrašnji koncert takođe je oprošteni koncert našeg garderobera, gospodina Ivana Ćirića, koji odlazi u zasluženu penziju i s obzirom da je oprošteni, nije poslednji, ali je oprošteni kao deo našeg tima, verovatno će tu biti i neko iznenađenje i neke emotivne situacije koje će dati na značaju svemu tome.